Najveća je čast i zadovoljstvo kada u našem studiju možemo da ugostimo mlade i uspešne ljude. Ovoga puta sa nama je Luka Kostić. Luka, dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan. Ti si učenik 8. razreda, ideš u Dulovu školu u Lazarevcu, tako? Povod tvog današnjeg gostovanja, zapravo ja ne znam odakle bi sa tobom da krenem priču, ali ajde da krenemo u rikverc. Povod tvog današnjeg gostovanja je tvoje učešće u projektu koji si sa tvojim drugarima radio, a vezano je za nas. Molim te, objasni me čemu se radi, jer ja pojma nemam. Pa mi smo se prijavili za... To je u stvari jedna vrsta kampanje ISEC-a koji se bavi proučavanjem asteroida, koji se rađe sa NASA-om i jednom observatorijom na Havajima. Dakle, smo dobijali slike sa teleskopa. I kako ste vi uopšte došli do toga? Šta je bio vaš zadatak? O čemu se radilo vezano za taj projekat? Mi smo saznali za taj projekat preko Instagram stranice Eureka Kutak, koje su u stvari i organizatori tog srpskog dijela te kampanje. I oni su zvali i oni su nas obučili, a ja moj drug je u stvari sklopio ekipu. I pozvao tebe i kakav je bio osjećaj, mislim, kad si uopšte shvatio šta treba da radiš. Pa da, baš sam bio srećan, pošto je samo 15-20 ekipa iz cijele Srbije mogla da učestvuje u tome. Baš sam bio srećan. A na čemu se zasnivao projekat? Šta je bio vaš zadatak? Pa naš zadatak je bio da istražujemo, to jest oni nam šalju slike sa sajta njihovog i mi treba da proučavamo da li se neko tijelo kreće, pa onda gledamo Gaussovu krivu i onda gledamo da li je u stvari nov objekat ili neki stari. Aha, koji je već otkriven ranije. I dobro, kako ste vi prošli u čitavoj toj kampanji? Je li to bilo kao neko takmičenje ili je bio samo projekat? Ne, nije bilo takmičenje. Mi smo samo pomagali, kako kažem, naučnicima da nađu nešto novo i za sada se promatra jedan objekat da li je nov. A kaži mi, kakva je situacija sa Petnicom? A da, u Petnici smo, Petnicu sam išao krajem septembra i to je bilo mnogo lepo iskustvo. Nažalost, trajalo je samo nedelju dana zbog ove situacije. I tu sam upoznala mnogo prijatelja, radili smo razne eksperimente, bavili se, kako kažem, pravom naukom, ne ovom školskom naukom. I bilo je veliko uživanje, svako je moglo nešto da nauči i onaj ko ne može u školi nešto da savlada, to je zanimljivo u Petnici. Nije onako suvoparno kao na času, iščitavanje lekcije i ostalo, nego sve to verovatno što učiš, onda može i da vidiš na konkretnom primjeru. Da. Luka, ti si beskrajno interesantan mlad momak. Ti si, rekli smo, učenik 8. razreda, ali ti za svojih, koliko je to, 13-14 godina, iza sebe imaš gomilu takmičenja. Tebi ide i matematika i sve ti nešto, i jezici. Ajde mi reci, koji ti je neko od tih omiljenih takmičenja na kojima si bio? Šta bi onako posebno izdvojio? Šta ti je bilo baš onako? Pa, izdvojio bih to što sam bio treći na republičkom nivou kengura u 4. razredu i izdvojio bih treće mjesto na okružnom takmičenju iz istorije i treće mjesto na okružnom takmičenju iz biologije. A kako je moguće da tebe baš sve interesuje? Pa ne znam, nekako sve mi je zanimljivo i volim da to istražujem. Dobro, ti si sad 8. razred, neću te pitati koliko ti je teško sva ova online nastava, totalno tumbanje kada je učenje u pitanju. Znaš li već sad šta ćeš da upišeš, u koju ćeš srednju? Pa, najverovatnije ću prirodno-matematičku gimnaziju u Lazarevcu. A posle toga, pretpostavljam da već tu već imaš neku ideju? Pa, biohemija. Biohemija? Da. Šta ti još interesuje konkretno? Čime se inače baviš? Šta ti je hobi? Pa, trenutno još od takmičenja radim Brainfinity. Da, to smo pričali i to sam zaboravila da pomenem. Prošle godine sam isto bila na Brainfinity-u, ali bio sam u finalu, a sada sam se prijavio sa drugom ekipom, Nedira i taj Helleborus Odorus, koja se sastoji iz... Šta da Nedira? Kukurek. Helleborus Odorus je latinski naziv za kukurek. Ajoj. Dobro. I to smo svi se
naš četvora na kampu, nakon čega smo se i prijavili. I zanimljivo je to što je naša ekipa sastavljena iz 4 člana koja je skroz različitih gradova i različitih uzrasta. Mm-hmm. Tako da imamo drugarice koja je druga godina srednje škole iz Žagubice, jednu drugaricu iz Vršca, jednog drugara iz Krepoljina i ja sam. I ti. Pa kako ste uspeli da se uklopite i da radite svi zajedno tu? Pa preko Google Meet-a, preko Zoom-a. Snađemo se, nekako čujemo se, pričamo pa istražujemo. A prošle godine šta je bilo? Mislim, a prošle godine sam bio u timu Limi i tu smo bili u finalu i bili smo peto mjesto. A možeš malo da mi objasniš Brinfinity, šta se tu konkretno radi, mislim, u čemu se radi? Pa, Brinfinity je, kako kažem, razmišljanje izvan okvira. Mm-hmm. Tu nam daju razne zadatke gdje treba da otkrivamo o čemu se radi, gdje to nema veze sa školom, nego daju nam primjenu znanja, da primjenjujemo znanje, da možemo da dešifrujemo neke kodove, da razmišljamo drugačije. Ekstra, kaži mi, ja voliš da čitaš? Da. Šta najviše voliš da čitaš? Šta pa, ti to posebno interesuje? Trenutno čitam Autostoperski vodič kroz galaksiju. To je jedna mnogo zanimljiva knjiga. Jeste. Trenutno da isto čitam i pripovetke Radoja Domanovića. Još mnogo knjiga sam... Je li to za lektiru ili onako? Ne, onako. Prije toga sam mnoge knjige pročitao. Pročitao sam sve knjige Harry Pottera, pročitao sam Hobita, pročitao sam Gospodara, prvi dio Gospodara prstenova, druga dva još nisam. Pročitao sam još, od Žila Verna sam pročitao 20.000 milja pod morem i Put oko svijeta za 80 dana. I još mnoge knjige. Luka, ja sam imala tu sreću da sam ja tebe upoznala kad si bio još mali. I negde, sad me ti ispravi, ali čini mi se da si mi rekao da te astronomija nekako zanima. Baš. Da. Je li tako? Je li te još uvek to onako interese baš? Da. Pa zbog čega? Pa uvek su me zanimale zvijezde, planete, da li postoji negde život ili tako, i tako se stvari. Pa šta misliš ti? Postoji? Postoji. Postoji? Slažem. Dobro, kakvi su ti planovi za dalje? Ajde sad pretpostavljam malo spremanje za srednju školu. Imaš li negdje još neko učešće u nekom takmičenju, nekom projektu? Imaš li nešto na vidiku, planu? Pa trenutno se spremim za prijemni, da ga uradim što bolje. Pa... Ti si pretpostavljam 5-0, ali tako? Da. Spremam se za takmičenje, ova obična školska takmičenja. Uh-huh. Radim na 6. Brinfinity projektu sa mojim timom i to je to. To je to. A kaži mi u slobodno vrijeme, osim što čitaš i gledaš zvezde. U slobodno vrijeme... Pa... Imaš vremena za neki sport, voliš da šetaš, pa voliš da, prirodu. Volim da, mnogo volim ekologiju i često volim da gledam neke biljke, da istražujem malo te biljke, da gledam koja je vrsta, malo latinski naziv da vidim. I u posljednje vrijeme sam i primetio da se pojavljaju prolećni pupoljci na drveću, a to ne bi trebalo. Kad im nije vrijeme, da. Da. To nam se malo ova klima poremetila skroz. Verovatno. E sad ono što moram da te pitam, a pretpostavljam da bi te to pitala većina naših gledalaca, ti društvene mreže, koristiš društvene mreže, koliko koristiš internet i za šta ga koristiš? Pa koristim društvene mreže, koristim ih većinom za dopisivanje sa drugarima, pričanje i različite vrste i komunikacije. I pronalaženje projekata kao što je, na primjer, ovaj, tako rekao si, da je to na Instagramu si vidio, eto. Dobro, a internet ovako, inače još? Pa koristim ga za školu i koristim ga i za zabavu. I za nadogradnju znanja koje je kod tebe gleda ogromno. Da. Dobro, imaš nešto za kraj da poručiš svojim drugarima? Ja sam malo pa brzo rekla. Imaš li neko za kraj nešto da poručiš svojim drugarima? Pa, mogu im poručiti da je sve moguće. Dobro, gdje sebe vidiš u budućnosti? Šta bi volio da budiš? Pa, vidim sebe u biohemiji. U biohemiji vidim kao neko ko bi mogao da radi u laboratoriji, da istražuje razne vrste biljaka, mikroorganizama i svašta nešto.
Ili nešto. Ili nešto? Ili u ekologiji kao neki ekolog koji bi se bavio životnom sredinom. Luka, hvala ti beskreno što si odvojio vreme i došao da budeš naš gost, što si našao vremena iza nas. Ja ti želim stvarno da ostvariš sve ono što si planirao u životu i preko toga, naravno, samo ono najbolje što želiš i za sebe i naravno za ljude oko tebe. Hvala ti još jednom puno. Hvala vama.